Fudbaleri Srbije su se okupili pred važan meč kvalifikacije za prvenstvo sveta, a na Roland Garrosu Đoković i Trojicki su startovali pobedama. Da čujemo sportske aktuelnosti. Svaki set u prvom kolu Roland Garrosa Novak Đoković je počinjao brejkom, ali je potom dozvoljavao Marcelu Granoljersu da se vrati u meč. Drugi reket sveta igrao je promenljivo, a Španac koristio prilike na terenu. Zato je njihov duel trajao skoro 2,5 sata. Na kraju, Đoković je pobedio sa 6-3, 6-4, 6-2. U sledećem kolu našeg asa očekuje Joao Souza, Portugalac koji je juče eliminisao Janka Tipsarevića sa 3-1. Janko je prvi set dobio, ali je onda stao što je Souza iskoristio i stigao do meča sa Novakom Đokovićem. Viktor Trojicki je bio uspešan na startu drugog Grand Slema u sezoni. Pobedio je Evgenija Donskoja sa 3-0. Rus je bolje počeo susret, ali je naš teniser opravdao bolji rejting na ATP turu. U sledećem kolu Trojickog očekuje Nikolos Basilašvili. Gruzijec je u prvom kolu bio bolje od Žila Simona sa 3-1. Na ženskom turniru Jelena Janković nije uspela da se plasira u drugi krug. Bolje od Jelene bila je 105. teniserka sveta Rachel Hogenkamp. Holanđanka je prošla dalje sa 6-2, 7-5. Posle dva meseca pauze, najbolji srpski futbaleri ponovo su na okupu. Zbog povreda nekoliko važnih igrača, selektor Muslin je za meč protiv Velsa naknadno pozvao Sašu Lukića i Uroša Matića. Te promene neće uticati na ambicije našeg tima. Ove nedelje će biti a la carte, zato što nisu svi na istom nivou. Neki su bili na odmoru, neki su igrali do juče, neki su više igrali, neki manje. Znači, bit će malo više individualnog rada. Pre podne će biti treninzi, popodne su slobodni do 11 sati, tako da neće biti ovde i tako da od nedelje uveče sledeće ovde smo sve vreme, neće biti izlazaka. Imamo dve nedelje, dovoljno vremena da se spremimo za ovu utakmicu i da pokušamo i uradimo sve da ovu utakmicu pobedimo. Opet ponavljam, bit će jako teška i svi znamo koliko je teško u ovom periodu igrati na kraju sezone, ali ova utakmica je dobar deo posla koji nas vodi u Rusiju. Najbolji fudbaleri Srbije će 11. juna odigrati utakmicu 6. kola D grupe kvalifikacija za svetsko prvenstvo. Protivnik je Wales. Srbija se nalazi na prvom mestu svoje grupe sa 11 bodova, koliko ima i Republika Irska.